Imali smo ženu iz Švajcarske, došla u kolicima. Ćerka je dovezla u kolica, čula je za ovu banju. Avionom su došli do Niša, od Niša taksijem. Ona je posle 3-4 dana izašla iz kolica. Sedimo tu po 20 minuta i kad izađemo, mi smo kao novi. Da mi ne je dobro, ne bi ni dolazila. Sam dolazio pre 50 godina, kako sam dolazio, nisam mogao da ustajem iz kreveta. Tu je bilo virče samo, pa sa šumu za maskirano i tako smo se kupali 2 puta dnevno i pravo smo išli peške preko šumu do Vrelo. Vodu karakterišu magnezijum i kalcijum, natrijum i tako dalje. Jedan drugog razlažu i čine čuda. U organizmu pokrenu sve. Organe za varenje, svi enzimi u telu prorade, poboljša se cirkulacija, nervi i nešto se odradi u organizmu. Zavisi od bolesti, ali leči skoro sve bolesti. Tu je veoma topla voda i kako ona izvire, tu ima oni mehurići. I ljudi koji dođu ovde, oni baš vole tu da budu, zato što je tu kao masaža, prirodna masaža. Prvi puta ove godine na internetu smo našli za banju, saznali i oduševili smo. Ja sam imala tegobe, nisam mogla da hodam. Nakon ovde, par dana sam se kupala, ja sam izgubila sve tegobe, sad mogu normalno i da ustanem, da mogu da vam pokažem kako ja sad mogu ispravno da hodam, da stojim. Ima više od 15 godina, svake godine dolazimo, sedimo po 10-ak dana i osjećamo se kad se vratimo olakšanje. I ja, koja sam pila mnoge lekove i injekcije primala, ne pijem u toku godine ni jedan lek. Ja sam operisala kičmu, imala bolove, nisam mogla da hodam. Kad sam došla ovde, kad sam se vratila kući, bolovi nestali, evo dolazim i dalje. I dolazit ću sve dok mogu. Dugo godina sam imala gih, ne znajući da ga imam. Kad sam došla ovde te prve godine, nakon par dana ja sam već bolje hodala. Ja sam posle 3. dana osetila boljitak gde recimo nisam mogla da se savijem, nisam mogla da vežem pertlu. Želudac, bubrege, žuč. Ja mislim da nema kvalitetnija voda od ovo. Imali smo slučajeve da vid poboljša i to baš dosta. Žena nije videla, ali nije mogla da čita. Ovde je počela da čita. Kožne bolesti, psorijazu, ginekološke probleme rešava. Sterilitet, imali smo slučaj i sterilitet. U našoj reci ima rakova i pastrnke, čista je, nema zagađivača, što je retkost u Srbiji.